kad je rođen moj sin stariji, jer ja sam se dugo mučila da ga rodim, 3 dana sam se mučila. I onda sam se ja i zavetovala da ću posjetiti cijeli život Petak, da se on rodi živ. 3 dana sam ga rađala. Moj muž je, rekla sam vam, bio je lekar, a venčani kum i on je bio lekar i bio je baš šef na ginekologiji u toj bolnici. I trebali smo da idemo negde na put do Vršca, mislim, i doveo je moj muž da me pregledaju i on naloži pregled iznutra. A on kaže, Boga mi, moj profesor u Beču, on je u Beču diplomirao, to nije dozvoljavao. U 9. mesecu se ne vrši pregled iznutra. I posle toga pregleda, jer pregled je izvršen u sobi gde su se 3 žene s 4 porađale. I to je valjda delovalo na mene i nastupi porođaja, ali 3 dana je trajao. I konačno rodi se, tako je išao i slomljena ruka. I bio je 15 dana tako razapet. I ja kad sam prevrtala knjige mog muža, imao je jednu veliku debelu knjigu, zvala se Geburtshilfe, i naiđem na tu sliku i kažem, jao, šta je to stvorenje malo Bogu zgrešilo da bude razapet ko Isus Hristos. Znači, to vam je najsretniji. I to je, moj sin je bio 15 dana tako razapet, zato što je išao je tako i slomljena ruka.